nemoj pričati glupost. Nije bilo prirodno. I ja sam ubeđena, ako to nije tako, onda si ti glupa, devojka. Da si držala kraj sebe, da budete kao dobro, da ne bi se muvala sa njim. Nije, majke. Onda si glupa, devojka. Ne može tebi to da bude normalno. Ne moraš nikog da mrziš. Sad je kao, ja, oj, kao, znaš, katastrofa. Ali ne može i da budeš dobra. Sad ne, može budeš okej, ali ne da ti leži u krevetu, vas troje da ležete u krevetu. To je bolesno. To su bolesne stvari. On je tu Anta gurao kod vrata, sećam se ono kad je udario ili kad je gurnuo na vrata, zato što je rekao da je imao s tobom nešto u karantini. Sećaš se toga? A ti dovodiš svoju neku bivšu kombinaciju, vezu, šta god, u krevet. Marijana je okej. Okay. Mislim, ja Marijanu gotivim. Marijana kao devojka za druženje je okej. Okay. Ja stvarno nju gotivim, ali... Ja je gotivim. Ti kažem... Ja od prvog dana s njom okej. Okay. Ja sam to saznala nakon dva meseca naše veze ili mesec i po dana. Znači... Ja sam se tad već družila s njom, a nisam znala. Da, ali ona znala. Nije ispala fera, zato što je to rekao. Nije ni on. Slažem kao se. Kao moj dečko. Slažem a kamo se. Li ona? Pa slažem se. Ali ti onda nisi trebala da nastaviš dalje. A jebi ga. Ja sam takva. Ne mislim ja, ne razine, ja znam, ali ja sam ti takva osoba da ja, ne, ja ti pređem preko svega. Ali ti sad, Milica, ne možeš zabiraš to. Koju pravo ti zabiraš to kad si ti ležela sa njima zajedno u krevetu? Ma ja sam njemu uvek rekla. Ja sam njemu od početka naše veze pričala. Kakav ti odnos imaš sa muškarcima u kući? Ja nemam pravo da ga imam. Kakav ja odnos imam sa ženama u kući? Nemaš pravo da ga imaš i ti. To je tako i prirodno je. Ako ja s tobom igram, lupam, kao s mojom drugaricom, i ako se šalim, kako se šalim? Nema pravo moj dečko da se šali. Možeš ti kao moja drugarica da se naljutiš na njega, alo? Ili ja kao njegova devojka pre svega trebam, kažem šta radiš to s mojom drugaricom? Pa kao drugarica ti. Terorba. Pa ja barika kaže izbasira bi ja kao ono izbasira kad bi to nekako ne, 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 ja tebe ne gledam. Znam. Ne, meni nije ni kao ono, šta ima ja, razumeš me? Ali ti kažem, zato sam mu rekla. Zato sam ja zamerila. Ja ne zameram Marijani ništa. Ja sam takva da ja ne... Ja ću da ti oprostim i preći ću ti preko svega toga. Ja sad... Ali on koji mi je rekao jedno, sad radi drugo. Čekaj bre, ja sam ja majmun ovde. Ti mene kao dva puta ostavljaš kao kuću ovde, koja ti ništa nisam uradila. Devojke koje su varale ovde, pravile ljubavne scene i slično, momcima, jednu ljubavnu scenu mu napravila nisam. Jednu. Izdala ga nisam nikad. Ništa loše rekla. U smislu loše. Ono što nije tačno da ja izmi... Ono na plaži kad se ostane, znaš, poslije ono, kad svi odu, pa ono ostaneš. A, najlepše ovo. Jesmo potamljale malo? Kao, pa ono, dobijate bolje. Jel znaš ono oko 7-8 kao vidiš? Da. Prvi put da smo malo bile na suncu danas, posle 100 godina. Nismo se sunčali uopšte. Da, sam gledala, mislim da... A dobro, ona je meni bila lažna boja. Ona je bila falš boja sa Afroditom, ona malada. Pa ja sam vam rekla, znaš ti kako se... Skinem sloj. Pa to ti kažem, ja sam to vama rekla. Čim ti namoraš, budeš tamna od mazanja. A to ja nisam da je to važno. Ali čekaj, čekaj. Lažno, mislim, ti imaš kao boju, ali kad ideš... Dobiješ, ali skineš. Briješ se, okej, kad se kupaš, ne spada ništa. A kad malo jače? Ali jače ode, ostane sloj na brijaču. Pa, da li nije normalno kad ti namažeš neku kremu da ti odmah bude nijansu tamnije? Pa ne, nema ništa. Pa najbolje... Kolistar kaže, MC Alex da je normalada. Ja ne možem ništa. Voda, sunce. Pošaljite nam jedno 4-5 marmeladice za sunčanje, Kolistar. Ovo je najbolje, najprirodnije. Dobre. Samo voda i sunce. I zato ti kažem, razumeš? Ništa ti ja to nisam. Da se opede. Ni znala. Sto nekih priča. Ali nema veze. Ne. Tabo za ovaj cvet, ljubičasti. Očekivala njegovu takvu reakciju, na primjer, danas. Pa nisam ni ja, jer on je mene 8 meseci ubeđivao, razumeš, da je on dečko koji nikad neće da proda, da izda, da bilo šta uradi. Baš se čudno pomalo, iskreno. Ne znam, nisam očekivala, majke. Pa hladan je ja kad on je takav, kad nema osjećanja prema nekom. Pa kad preispari sve. Pa eto, vidiš da je isparilo dva meseca dok se nije ništa dešavalo između nas dvoja, imali smo, a bili smo zajedno. Tad je isparilo. On je sebe gledao u tom trenutku da bi sebe ohladio. To se nije dešavalo ništa između nas,
a bili smo zajedno, da mu bude lakše da ja budem pored njega dok se on postepeno hladi, a ja se zagrejavala dok se svi, dok je bio navod, odrekle se svi od tebe. Ja sam pričala, nisu mensur, oni su uz tebe, ljudi koji te voli će uvek da ostanu uz tebe, pre svega tvoja majka, tvoj brat su uvek uz tebe, prijatelji iz podrške su takođe uz tebe, možda su se malo iznervirali, razočarali, možda reakcija ovakva, možda takva. Stefan, kad se posveđao s njim, ja sam rekla, pomirit ćete se ako ne ovde, napolju, sve će to da bude super, imat ćete razgovor. Dok je bio najlošiji, on se u tom periodu hladio od mene, da bi mogo sad ovo da uradi, a ja sam se tad zagrejavala i bila uz njega kao niko. E da ga jebem, baš. Iskoristio je priliku da se za to vreme od mene ohladi, a ja bila uz njega. I onda posle meni neko da kaže da sam ja loša. Da ja imam dogovor da budem sa njim. Ja njega nisam znala pre ovoga, bre. Nisam ga znala. Ja sam prvih par dana mislila da ga... Bilo me je sramota da ga pitam kako mu je pravo ime, jer sam mislila da mu je to nadimak. Da li je kunem vam se, majke. Ali je kontradiktorno, na primjer, s tim što si odmah spomenula Minu na intervjuu. Kad si rekla... Ma Minu, ja, Minu sam ja viđala, ja sam znala na Instagramu. Ja sam i to objasnila da mi je izletelo. Kaže, i kurva sam, i... Tako nešto. Kad je to priznalo, šta je priznalo, to je bila prva sezona. To je bio klip na Instagramu. Ja Minu znam. Preko Instagrama to, te klipove što su izbili. Mensura i njihovu vezu ne znam. Ja sam saznala za njihovu vezu ovde. Nisam znala ništa. I sve što znamo o njima, znamo odavde, od ovih ljudi. Ma, i onda poslije, Milica, ne zna, kako možeš da ne znaš mensu? A što ti ne znaš mene? I onda posle nekada mi kaže da imam plan, da sam ja ušla s planom. Kakav plan, pička mamina, bre. Jebeš ovakav plan, ako ćemo svi ovakve planove u životu imamo, daleko ćemo da doguramo. Da mi treba ovakav plan. Da se kidam i da se nerviram. Koliko je sad? Već je 7:00. Isti, kako su lepe te pletenice. Znaš šta ću ja da obučem? Bijele farmerice koje su mi knap ili mi šalju veliko ili mi šalju malo. Knap. Znaš onu svilenkastu majčicu crnu na bratelicu što sam dobila nju i crne štike. Kosu, ne znam da li da je vežem, da li da je ovako. Kako možeš ono tako ušiju? Ali nervira me što je zalizano puno. Jebi ga. Ne znam kako bi mi stajalo da stavim, penu. Pa probaj. Šta? A šta ako ne bude dobro? Pa ne mogu da je vežem. Tako jednače. Možda vežeš. Da, možeš i onda da biš češka ti sa listom. A ko ima penu? Imaš? Da probam samo da je nakvasim ovako, da izgleda, nek izgleda je ovako tršavo, retardirano, ali da mi ovako malo pada preko, ovako da mi pada preko uši. Može to. Kako je lep dan, Bože, gospode. Večeras jebanje u mozak. Ne mora da znači, kako ti toliko da sve... Zato što znam bez obzira na sve, znam da... Ja. Neki koji najmanje kada ste. Bez obzira na sve, ja znam da ću da ispadnem kriva, razumeš kao i mogu do sad. Ja sam prvi ti dala, nisam gledala. Kako god okreneš. E. Nešto razmišljam. Da idem da spavam malo, pičku materi. Kako ja danas iščupam? Iščuvaš ovoj što ti kažem. Joj, čuti molim te, veraš to? Ovo sad ću da bacim, nije ni za kurac. Joj, daj Bože da ustanem oko pola 11, da se našminkam. Da veraš ti u to, Aleks moja. A gdje ti stoji, Aleks, to?
ta pena. Da znam ako spavaš, ako... Uska tuba je, mislim da je gorena, ako ne, onda sam ispakovala. Vidjet, sad ili je stavi pored glave na onaj krevet.